Poštovani, danas nismo ovde samo da bismo govorili, već i da bismo vas podsjetili da nam se bliži najveća borba na predstojećim izborima. Okupljamo se na dan pobede nad fašizmom, dan koji nas podsjeća da sloboda nikada nije bila poklonjena, već izbora. Izbora na hrabrošću onih koji su imali snage da ustanu čak i kada je bilo najteže. Onih koji nisu pristajali na ćutanje. Zato ovaj dan nosi posebnu težinu. Jer danas, kada studenti u Srbiji podižu svoj glas, u njihovoj borbi odzvanja ista ona potreba za dostojanstvo, pravdom i smislom. To nije samo studentsko pitanje. To je pitanje kako društvo želimo da budemo i da li imamo hrabrosti da stanemo uz istinom. Njihov glas možda počinje kao glas mladih ljudi, ali on pripada svima nama. Oni ostaju protiv nepravde, protiv urušavanja institucija, protiv odluka i postupaka vlasti koji ih lišavaju poverenja u budućnost. I zato smo danas ovde. Da ih čujemo, da ih podržimo i da pokažemo da nisu sami. Njihovo zvanično pismo će vam pročitati Dorotea. Takođe bih vas zamolila da ostanete do kraja skupa, gde ćemo nakon toga poslati simboličnu poruku studentima, tako što ćemo napisati naš razlog zašto oni pobeđuju. Hvala. Dorotea? Jedna mladost, jedan svijet. Uvaženi građani Republike Srbije u dijaspori, svi vi koji ste iz Srbije i ne odustajete od nje, danas smo se okupili u 11:52, tačno vreme kada je na železničkoj stanici u Novom Sadu pala nadstrešnica i usmrtila 16 naših sugrađana. Ovo nije tragedija, već zločin, proistekao iz decenijama ukorenjene korupcije. Sistemska korupcija vam nije stran pojam. Ona je mnogima od vas bila osnovni motiv da bolju budućnost potražite izvan granice sopstvene zemlje. Tog novembra 2024. godine studenti Srbije odlučili su da više nećemo živeti u nemilosti onih najgorih među nama. U proteklih 1,5 dana blokirali smo fakultete i zaustavili sopstvene živote kako bismo kao društvo mogli da živimo normalno. Prepešačili smo 1000 kilometara, pokucali na 1000 vrata, organizovali skupove sa preko 100.000 okupljenih, vodili uspešne kampanje o Poli, Kosjeriću, Aranđelovcu. Tako smo studentski pokret pozicionirali kao najveću političku snagu u Srbiji i pokazali da je promena nikada bliže. A nama se bliže izbori, na kojima ćemo nastupiti sa sopstvenom listom. Oni za nas predstavljaju put ka ostvarenju naših zahteva i sveopštem oporavku našeg društva. Građanima smo ponudili i ponudit ćemo istinsku alternativu režimu, zasnovanu na viziji bolje i pravednije Srbije. Kao što vrijeme okupljanja nije slučajnost, nije ni dan. Danas, 9. maja, na dan pobede nad fašizmom, poručujemo da pobeda nije stvar prošlosti. Pobeda je odluka i odgovornost. Pobeda je trenutak kada smo prestali da govorimo ne može se ništa i počeli da radimo sve što možemo. A možemo mnogo. Možemo još više uz vašu pomoć. Zato kažem, dijaspora odlučuje, studenti pobeđuju. Ovaj slogan zajedno moramo pretočiti u dela. On mora da postane plan, mreža i rezultat. Dijaspora neće biti pasivni posmatrač i nostalgičar, već aktivni učesnik političkog života Srbije. Znate kako izgleda država u kojoj institucije služe građanima, a ne partiji? Dijasporom. Ovaj put nosiš posebnu odgovornost. Srbija ne pripada onima koje su je zarobili, podelili i ponizili. Srbija pripada građanima, mladosti i studentima. Jer država, to smo svi mi. Vaša podrška nam neizmerno znači. Ona za nas predstavljala pokretač i motivaciju kada smo bili iscrpljeni. Još važnije od podrške bit će nam vaše učešće. Izbori se ne dobijaju emocijom, već organizacijom. I danas svako od nas odavde mora da ode sa jasnim zadatkom. Pod 1. Proverite imate li važeću ličnu kartu ili pasoš i da li ste upisani u birački spisak. Pod 2. Čim izbori budu raspisani, pratite uputstvo ambasade ili konzulata i podnesite zahtev da glasate u inostranstvu. Prijavite porodicu, prijatelje, kolege. Onima koji se pitaju ima li smisla, jasno odgovorite, ima smisla. Možda je njihov glas upravo jedan od onih 100
koji otvaraju biračko mesto, odlučuje mandat i menja istoriju. Vreme je za organizaciju. Formirajte timove i pratite zvanične informacije, probite spiskove zainteresovanih birača, zovite ljude, organizujte prevoz. Pomozite starijima i onima koji se plaše birokratije i misle da njihov glas ne vredi. Upravo na tim ubeđenjima se autokratski režim i održava. Mi tražimo ono najopasnije po režim zasnovan na strahu, veliku mobilizaciju, izlaznost i građane svesne svojih moći. Pobjeda nad autoritarizmom počinje kada se ljudi oslobode osjećaja nemoći. A studenti su to i uradili. Pokazali smo da nećemo biti generacija koja čeka da se istorija desi, već ona koja istoriju stvara. U tome vas pozivamo da nam se pridružite tako što ćete se prijaviti, organizovati druge i glasati. Vreme je da zajedno izgradimo pobedničku disciplinu. Ovoga puta ne glasamo za promenu vlasti, glasamo za promenu pravila, za zemlju u kojoj mladi ostaju, za slobodne institucije, univerzitete i medije. Danas iz Praga poručujemo. Neće biti publika sopstvena istorija, već ćemo biti mreža i snaga koja će biti tas na vagi koji će prevagnuti. U korist Srbije, u korist građana. Jer Srbija, to smo svi mi. Dijaspora odlučuje, studenti pobeđuju. Pozivam vas sada da održimo 16 minuta tišine u pomen stradalima u Novom Sadu. Ne smemo zaboraviti da se borba za slobodu ne završava jednim datumom. Ona živi u svakom trenutku. Naša podrška nije samo gest. To je poruka i jasan stav. Poruka da vidimo, da razumemo i da ne pristajemo na ravnodušnost. Stav da ne pristajemo na strah, da ne pristajemo na nepravdu, da ne pristajemo na to da nam se mažu oči incidentima u Skupštini kako bi se prikrilo donošenje važnih odluka. Zato danas stojimo ovde svi zajedno. Da budemo glas i da glasamo. Da budemo podrška i kontrolori i da verujemo da promene počinju upravo ovako, kada ljudi odluče da im je stalo. Hvala. A sada ću vas ljubazno zamoliti da na ovom našem simboličnom preliminarnom glasanju na papirima koje smo vam pripremili napišete vaš razlog zašto studenti pobeđuju, jer mi znamo da oni tako pobeđuju. Tako je!